i dalje sa nama. Činjenica jeste, potrošio dosta struje, ali... Ali vredi. Ali nemoj da merite vreme kad smo počeli da spremamo i sad. Vi ste to vrlo brzo završili. Ja sam za 15 minuta bio gotov, isključio sam normalno rig da bi se radile da bi se ja greo. Toplo je vreme. Šta smo danas radili? Spremao sam jedan juneći ramstek na pire od krompira, kelja i prazi luk. E, to je interesantno. Kako ste to napravili? Prazi luk smo znači skuvali u mleku. Krompir skuvali regularno u vodi, malo posolili. Kelju bacili malo listove, znači zelene listove u vodi, obarili i brzo ih zvadili u hladnu vodu da bi ostali zeleni. To je znači ovaj pire koga stavljamo na tanjir, jer on danas podloga za ovo naše jelo. Samo na sredinu tanjira. Ramstek, pekli smo 7 dana odmarao u frižideru u ulju. Stavljamo ramstek. Onda malo posoli, pobiberili, spržili. Kako ga stavljate u to ulje? Dakle, uzmete parče mesa, da skroz mesa, znači, pliva u ulju. Da, mora biti pokriven uljem, prekriven. I imamo sos od peršuna, znači malo bešamela, malo pavlake i dosta peršuna. Interesantno jelo, znači, dolazi nam iz Irske, to je njihovo nacionalno jelo. I malo ćemo ovde samo sa strane, jedno i drugo. Ako pitate za cenu, nije to toliko skupo, znači od 250 dinara ova porcija košta u nabavnoj ceni, ne u restoranu, normalno. A s obzirom koliko ste... Ne mora hleb da se jede. Ne mora hleb, ima krompira. Koliko se vi družite sa mnom, ja mislim već može jedna diploma i vama da padne. Mislite? Pa ja mislim da ste dosta naučili, dosta savladali. Ako vi tako kažete profesore, onda... I ako se ovo primenjujete i kući, to je jedno plus za porodicu. Dobro, krenut ću sa tim, potrudit ću se. Puno hvala što ste bili ovde sa nama. Hvala vam. Sada govorimo o statistici, kažu da samo polovina